Ponedeljak u veseloj fabrici. Ponedeljkom revidiramo prošlonedeljne učinke i pravimo plan akcije za sledeću nedelju. Kao što vidite, Nikola i ja sedimo ispred velike table i pišemo da bismo naše sadržaje plasirali bolje i optimizovali ih za naše konzumente. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal, u komentarima mi kažete šta želite sledeće da vidite na mom kanalu, lajkujte ovaj video, a mi se vidimo već sutra u novom videu, kao što sam rekao. Veliki pozdrav!